Da li je naš obrazovni sistem spreman za izazove budućnosti? Priprema li škola učenike za poslove koje bi trebalo da rade narednih 5 decenija? Ko bi trebalo da se stara o budućnosti obrazovanja u Srbiji? O ovim temama razgovaramo sa Milanom Nikolićem, sociologom i futurologom, koji je naš sagovornik ovog jutra putem video poziva. Dobro jutro, gospodine Nikoliću. Hvala vam najlepše što govorite za Probudi se. I za početak, objasnite nam čime se to futurolozi bave. Dobro jutro i vama. Futurolozi se bave istraživanjem budućnosti. To je dosta težak posao, jer budućnost donosi puno neizvesnosti. Ali se danas jednim metodom može dosta duboko prodreti u budućnost. Taj metod je istraživanje šta se trenutno razvija, na čemu se radi u naučnim i tehnološkim laboratorijama. Na taj način mi doznajemo šta će se uskoro naći i na tržištu od raznih tehnoloških i naučnih pronalazaka, a ti pronalazci bukvalno definišu naše društvo i način na koji mi živimo. Znači, to je jedan dosta pouzdan način da se vidi budućnost, možda negde i ceo vek u nekim aspektima, možda i ceo vek ispred nas. Sad hoću baš to da vas pitam, koliko su futurolozi do sada bili uspešni u svojim predviđanjima? Pa ima tu svega, ima i velikih grešaka i smešnih stvari, ima i dosta dobrih pogađanja, tako da otprilike tu smo negde pola-pola, ali jedno je jasno, bez futurologije se ne može. To je kao da idete u mrak, bez svetiljke, bez lampe koja vam svetli put. Znači, bez futurologije se ne može. Čak sa svim onim greškama koje ona pravi, ona je najnužnija nauka ovog časa, jer moramo znati šta nas čeka u budućnosti, a ono što se desilo, što je istorija, to je već gotovo. Ono što se iza brda valja je ono što je najvažnije, najbitnije. A gde su do sada futurolozi bili najuspešniji u svojim predviđanjima? Kada su bili najuspešniji? Da, šta su najbolje predvideli? Pa imate recimo Ray Kurzweil, američki futurolog i naučnik koji je dosta dobro predviđao do sada. On je počeo u kasnim 90. godinama i dosta dobro je predvideo sve ovo što se događa, evo, prvoj petini 21. veka. Znači, Ray Kurzweil, ali imate i mnoge druge. Tako da, upravo koristit će taj metod šta nauka i tehnologija razvija, šta će u budućnosti da modelira naše društvo, može se dosta dobro vidjeti. I sada ja bih da se onda vratimo na ovo obrazovanje koje smo pomenuli. Naime, profesor Ivan Ivić, koji je sa profesorima Anom Pešikan i Aleksandrom Stojanovićem objavio publikaciju Ključni podaci o obrazovanju u Srbiji, kaže tu da smo mi nacija u riziku, jer naše obrazovanje već sada ne daje dobre rezultate. Da li možete da se složite sa njim? Slažem se, profesor Ivić je obavio jedan vrlo važan posao protiv Šuvareve reforme i svakom u čast. On se ovog časa bori protiv takozvanog dualnog obrazovanja. To su dva pokušaja da se u stvari obrazovanje kod nas na neki način uškopi i da se pretvori u proizvodnju samo nisko obrazovane radne snage, što je po sebi za jednu zemlju, da tako kažemo, intelektualno samoubistvo. Znači, profesor Ivić i njegova ekipa su napravili dobar izveštaj, on je prilično tačan. Ono što možda nedostaje, to je upravo ovaj pogled ka budućnosti, jer svako obrazovanje je u stvari obrazovanje za budućnost. Da biste nekoga obrazovali za radničko zanimljivo, treba vam 10 godina, za nekoga za naučno treba vam 25 i više godina. Znači, to je nešto što je usmereno na budućnost. Ono što obično rade neoliberali, neoliberalni koncepti, to je i taj Šuvarov bio, jeste da se obrazuje kadrovi za ono što tržište rada traži trenutno. Ali tržište rada se i samo menja. Znači, vi ovog časa ne možete proizvesti ono što tržište rada traži sada, nego ono što će biti tek za 10 do 25 godina. One koji će se možda najbolje, na najbolji način prilagoditi situaciji koja će ih zateći, na primjer, za nekih 20-30 godina. Sad, da li upravo u tome najviše grešimo, što ne ulažemo više u to visoko obrazovanje, ako sam vas dobro razumeo?
Mi vrlo malo ulažemo u opšti naučni razvoj, naučno-tehnološki razvoj i vrlo malo ulažemo u obrazovanje. Ono što je nama potrebno jeste da učinimo srednje obrazovanje obaveznim. To su učinili, recimo, već Mađarska, Hrvatska i mnoge evropske zemlje. Ono zbog čega mi onda na tržištu, na svetskom tržištu nudimo nisko kvalifikovanu radnu snagu. Međutim, te radne snage imate u Kini u obilju i nema potrebe da mi nudimo i da idemo u konkurenciju sa Kinezima jer tu ne možemo da pobedimo. Znači ono s čime mi možemo da izađemo jeste dobro obrazovana stručna snaga, možda čak i specijalizovana u nekim oblastima. Tu mi grešimo. Ali osnovna greška, opet da se vratim na futurologiju, jeste u tome što niko ovde ne razmišlja kakva će biti budućnost. Mi nemamo futurologa uopšte u obrazovnim sistemima, nemamo stručnjaka koji radi, futurologa koji radi u reformi školstva i slično, a bez toga uvida u budućnost mi apsolutno ne znamo kakve kadrove treba da proizvedemo. Zato imamo mi vas, gospodine Nikoliću, ovog jutra i lepo ste vi rekli, potrošili smo mi već prvu petinu 21. veka i šta predviđaju futurolozi, šta će nam se desiti, šta će se odigrati do kraja ovog 21. veka? Pa tu imate nekoliko najvažnijih trendova. Jedno su klimatske promene koje mogu da donesu uglavnom negativne stvari, znači moramo se protiv njih boriti. Ako ih ne obuzdamo, mi ćemo imati polovinu veka veliku krizu proizvodnje hrane i dostupnosti pijaće vode, tako da će to biti negde na polovini onog što imamo danas, a imat ćemo do blizu 10 milijardi stanovništva. I onda ćemo zbog toga imati velike pokrete masa u potrazi za vodom i hranom. Tu će biti i ratova i svega moguće. Znači, to je važna stvar i to je prioritet. Drugo je brzi naučno-tehnološki razvoj koji donosi neke stvari koje su potpuno nove, naprimjer veštačka inteligencija. To nikad ranije nije postojalo. To je nešto što može da da jako mnogo čovečanstvo, ali može da bude i opasnost. Najzad imamo i promene u geostrategijskim balansima. Raste Azija, opada moć Amerike, posebno raste moć Kine. I onda na kraju krajeva imamo i jedan veliki problem. Trenutno dominantna ideologija neoliberalna nije ni ekološki, ni socijalno održiva. Ona mora da se zameni. Ali ne vidimo ovog časa ništa na vidiku, osim možda, ako je to uopšte ideologija, ideju održivosti. Znači, ono što je ekološki održivo treba da bude razvijano. Mi ćemo verovatno imati nešto što će biti miks ili mešavina nekih socijalističkih i nekih kapitalističkih principa u budućnosti. Tako da, znači, imamo velike promene, su na putu i mi moramo spremiti naše mlade upravo za te konstantne, brze i dramatične promene. Sad, kako da ih spremimo? Koja to zanimanja mogu da prežive? Evo, koliko sam se ja dobro slušao, za 30 godina se očekuje, to je polovina ovog veka, problem sa snabdevanjem vodom. Biće oko 10 milijardi ljudi na planeti, što će izazvati i veliku nezaposlenost. I kako sada iz ovog ugla pripremiti one koji su se, evo, na primjer, ovog jutra rodili u Srbiji? Kako ih pripremiti da oni za 30 godina budu školovani za ono što će ih dočekati? Pa prvo, vi ih morate uvoditi futurologiju škole. Znači, sa svim njenim greškama, futurologija je nužna. Bez nje mi jednostavno ne vidimo. Tu maramo u mraku i ne znamo šta će nas čeka i ne znamo kako da se spremimo za to. Znači, to je prvo. Drugo, mora se prekinuti sa tim bubanjem i učenjem, pamćenjem i tako dalje. Sve što vam treba imate na kraju krajeva na internetu. Mora se razviti kreativno mišljenje, kritičko mišljenje, mora se razviti timski rad i moraju se deca pripremati na dosta teške i, kako bih rekao, dramatične promene, jer ovaj 21. vek je najznačajniji vek u ljudskoj istoriji. Mi smo na jednoj klackalici i možda možemo da uništimo našu civilizaciju. Prvi put imamo moć da je uništimo, a možda možemo da stvorimo jedno zlatno doba za čovečanstvo. Sve zavisi od nas i naših odluka, baš ovih nekoliko generacija koje će dominirati ovim vekom.
Profesor, gospodine Nikolić, ukoliko sam ja shvatio, mi sutra se bavimo temom mentalnog zdravlja i negde hoćemo pričamo o tome da jedva čekamo da prođe sve ovo sa koronavirusom i ova nagla promjena koja se desila celoj planeti. A koliko sam ja dobro shvatio, tema našeg razgovora sutra sa psiholozima treba da bude kako da se navikavamo na te velike promjene u našim životima, jer će ih tek biti pred nama. Jeste, a ovo pre svega ova korona je prva ovakva velika pandemija, bit će ih još, treba to znati. Drugo, moramo menjati zdravstveni sistem potpuno, moramo menjati i ekonomski sistem jer on mora da finansira zdravstveni sistem. Moramo više ići na međunarodnu saradnju, moramo ići ka Evropskoj uniji. A što se tiče posla u budućnosti, kreativni, umetnički, naučni poslovi i poslovi koji su vezani za empatiju, znači rad sa ljudima, tamo gde roboti i automati neće moći ili neće moći da daju, kako bih rekao, toplu ljudsku reč i podršku, to su u stvari poslovi budućnosti. I za kraj bih samo podsjetio sve nas na jednu japansku poslovicu koja kaže da je vizija bez akcije sanjarenje, ali da je akcija bez vizije košmar, pa sada negde u glede ovog obrazovnog sistema, da li smo mi u nekoj vrsti obrazovnog košmara trenutno? Ja mislim da smo mi pre u jednoj vrsti obrazovnog u zabludi, u zaboravu. Mi smo previše okrenuti istoriji, premalo smo okrenuti budućnosti. To je zbog toga što smo jedna mala traumatizowana nacija na Balkanu. Mi smo jedini imali bombardovanje u 20. veku i to od strane naših suseda evropskih i tako dalje. Znači, mi moramo da izađemo iz te naše obuzetosti istorijom i da se okrenemo budućnosti. Ono što je u istoriji se desilo i dobro i loše, gotovo je. Ono što nam dolazi, to je važno i za to moramo da se spremimo. Znači, mnogo više gledanja u budućnost nego bavljanja istorijom. Vidite, mi u Srbiji imamo oko 2000, kažem, moji prijatelji, istoričara, amatera i profesionalaca, imamo samo par futurologa. To je malo i taj odnos mora da se obrne. Nadamo se da će se obrnuti. Nadamo se i narednim temama zajedno sa vama i vašim kolegama futurolozima. Hvala vam najlepše na razgovoru ovog jutra. Bio je ovo gospodin Milan Nikolić, sociolog i futurolog.